Pozdrav svima ljudi, Jemis ovdje. Danas nećemo snimati trikove, ali ćemo snimiti jedan gameplay agar.io. Nećemo snimati tricks. Šta mi je? Idemo tricks. Evo ga, mi smo tu krenuli. Igramo i boja nas Luka Pukan. Ne znam baš nešto da igram, ali snaći ćemo se. Bar mi 1000 da napunimo. Ako ništa, ajde, izvinite ako sam oko čutljiv do kraja epizode, ali želim da se skoncentrišem na gameplay. Da bi bio bolje i da bi imali veću masu. Ajdemo. Ajmo malo. Ajde da napunimo Lukan Pukan. Neki možda, ali ne, pukli smo na čep, vidio sam ga, ali on se zajebao i sada nas ovaj lik prati i fuck, sjebali smo se. Hoće da se spoji pa da puca na nas, prvatno, neće da puca na nas, vidite, malo sam pohlađen. Izvukli smo se nekako, da li ćemo da spojimo, nećemo, idemo dalje, skupljamo ove, su već sovu, ne znam ni ja sam. Ne, mačo, fuck, pojede nas neko. Ali dobro, šta se radi sad, šta tu je. Idemo opet iz početka. Ajde. What the fuck, koliki su? Je samo polovina njega. Što ja više igram na zato što ja igram najviše na Balkan serveru. Ja ne igram na nekako ne volim. Ajdemo snimim da ne bude posle nekoga gurno. Op, da li možemo nešto pojesti? Op. Fuck! Mogli smo, ali nismo. Fuck. Idemo, play S West. Snimit ćemo mi neki trik. Sad je tu sa Jovanom. On je Jovan, ja sam Momčilo, naravno.
to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala svima što ste pogledali. Vidimo se vrlo uskoro.